To mi nije ravan. Ma tko bi se usudio suprotstaviti meni? Meni jedinome i najboljem. Joj! Juuu! Antonijeni, što je to? Joj, Zip, ne približavaj se. Klinac je izgleda malo pretjerao. Mogao bi biti pokojniji. O, ne mogu to gledati. Ti baš imaš hrabrosti, Zip. Pa to je samo svijeća u bundevi. No, bundeva, tako je smiješna. Mahovina je u dimnjaku, Zip. Sad bi trebalo početi dimiti. Uzmi ovo, Medeni. U redu, ulazi. Dakle, treba spremiti plašilicu. Samo gdje da mi je znati... stari hodnik. Veliki prazan i puno jeke. Limendi, kakva je to buka? Ne znam, dajem psu mlijeko, ser. Limendi, kakva je to buka? Mislim da je to ona vaša igračka. Nije to igračka, to je plašilica. Odmah da si tu. To je to s vatrom. Gdje si? Ako se odmah ne pojaviš, joj. Gadno ga pušta. Ništa ne vidim. Limenis, gdje si? Što se zbiva? Ko je to? Pustite me, pustite! Napadu sam u pomoć! Imam tajnu, imam tajnu, idemo brzo odavde. Čekaj mene, Luka. Luka! Bok? Da, mi idemo. Bok! Ajoj, ma daj, Ivančiće, idemo, Ivančiće! U pomoć, u pomoć, u pomoć! Gotovo je, tiho, imam tajnu. Žalosno, jako žalosno. Uvijek sve propuštam. Tajna. Zvali ste se. Moja je, ja sam je našao. Tajna velike moći je moja. To nije lijepo od tebe, Luka. Tajna pripada svima nama. Da, svi je dijelimo, kakva god da jest. Tako je.
Luka, da znaš, ona ne pripada samo jednome i barem ne zauvijek. Da, mislim da nije to prijateljski. Ma neka je slobodno zadrži, baš nas briga. Bitno je da smo spasili našu šumu. Baš me briga što vi mislite. To bar ne boli. Nekima je najvažnije poštenje i paze da ništa ne griješe. Žele imat miran san, ali ja sam drugačiji. Briga me za poštenje. Znam da u životu moraš biti lukav, jer oni su pošteni. Moram biti brži od njih, paziti da me ne nadmudre. Varaj, kradi, laži. Varaj, kradi, laži. Al znaj, tako ćeš ostati sam kao usamljen paš. Varaj, Čula da lažeš. Lažem. Stalno, to jest ja pokušavam, ali mi nitko ne vjeruje. Ajde, bježi, Luka. Ma koga si to prevario? Da, no, nikog još ne, ali radim na tome. a Karadža? A ne, ma nije to dobro, ne bi ti to uradio, Luka moj, ne bi. Zar nisam ukrao tajnu? Slušaj, ne znam, valjda si ukrao, ti to, Luka, ipak najbolje znaš. Uostalom, kad saznamo što je, vratit ćemo je. A dajte. Pa što mi to radite, društvo? To je napad na moju ličnost. Hoću biti pravi lisac, a vi mi ne date. Znaš, nije lijepo ako ne vodiš ispravan život. Nisi u pravu, Luka. A što je uostalom u toj kutiji, Luka? Ne bih znao reći, nisam gledao. Ja ću ti pomoći, Luka, ha. Šape dalje, pogledat ću sam. Nećete dobiti tajnu, nećete dobiti tajnu, nećete. Ne bojte se, pa sve je u redu. To je jedna najobičnija govoreća kutija. Da. Znate da sam se samo šalio kad sam rekao da je kutija moja. Uostalom, baš me briga. Možete imati. Sad je više ne trebamo, Luka.